Makedonija, evo pozdrav za našeg brata koji je stigao. Sjemo, koji je tvoj broj telefona iz Italije? 320. Ne tvoj, na vozaču. 333 466 2233. Eto vidite, pratioci moji, možete taj broj da pozovete iz Italije, znači prevoz Makedonija. Tu su, znači, ljudi došli, ovde je jutro, nema spavanja, cijelu noć, vidite, unutra imamo ljudi, imamo ovamo puna, znači, misterija, još od sinoć to traje. I tu je, sad ćemo da radimo, jer evo pozdrav za Gocu, Goca, Gordana, pozdravljate. Imaš pozdrava, evo sa Malića smo. Tu je sa mnom, znači ovde puna je misterija, brod je pun, sad ćemo da pijemo vodu, med i da nastavimo, znači da se borimo sa negativnim energijama. Imamo puno video snimaka, pratioci moji, koji ćemo danas da vam objavimo, da gledate sve šta se dešavalo u narodu. Juče je bilo puno naroda, misterija, tu nije ni spavao, celo noć bori se. A ovdje vidite, znači, narod stiže sa svih strana. Tu sam, ne idem nigde, svakom kome je potrebna pomoć, neka dođe ovdje u misteriju, znači da se bori. Da budeš živ i zdrav. Hvala ti, evo imamo našeg brata koji je stigao iz Srbije i prati, znači, juče dešavanje. Juče si gledao onu devojčicu kad je pala. Plakao sam, čoveče. Plakao si, I njenu majku došla da zagrlim. Znam kako se žena osjeća, devojčica ni živa ni mrtva. Da zagrlim majku. Kako si... Ja sam putovao sa njenom majkom i sa njom. Kako si doživeo kad sam stavio ruku i ona odmah je pala? Kako bi to opisao narodu i mnogim pratioćima koji prate o misterije? Juče mi je jedna žena rekla da neki loši ljudi govore da se kao prave te osobe, da padaju. To je stvarno... Ta crna magija, da. Da, to je stvarno istina i mogu da se zakunem svojim životom da stvarno pomažeš iskreno ljudima. I zato kažem, neka te Bog čuva da i dalje to radiš. Hvala ti. Vidio si da narod, znači, pravi svašta i... Svašta. I Mnogo ima loših ljudi i sa lošom energijom, loše misle. Pa tako će i da im se vrati, ja verujem u karmu. Kako radimo, tako će Bog da nam da. Da, tako se vrati, to je tako. Da si mi živ i zdrav. Hvala ti i eto, vidite, pratioci moji, tu je misterija da nas čini Noćas, izvini, noćas do 1 sat ujutro nije jedan čovjek mogu da ima mira od nas koji smo ga opkolili. Prijetno. Prijetno. Nas zovu da se spremamo da idemo. Šti smo još? Ne, u 12 sati. U 12? Uvijek da. Uvijek kad mi neko kaže da želi odmah preko reda, ja ga uzem zadnje. Šofer nas. Da, onda možda idete odmah radi mene. Ja. Da. Vidite, pratioci moji, uvijek da znate kada želite napred da prođete, odmah će da prođu oni ljudi koji čekaju. Koji čekaju ovdje. Tako da znate. Pa čekali smo. Isto Mališa te pozdravila ona Tanja isto iz Makedonije, ona je bila jedan tu kod tebe. A ne znam, rekla mi je Gordana da pozovem je, mogu zvati nije? Može da pozoveš sve. Vidite, pratioci moji, koja je to borba od jutros i... Evo, Zemo stigo iz... Zemo još jedan pozvoj za Italiju, Makedonija. Znači, može da ih uzmemo Alba, Torino, Milano. Koji je broj? 333 466 2233. Amin. Amin. Pozdrav, podelite, lavi, pazite na lažne profile. Ima ih preko 100 na Facebook su napravili lažni, 100. Morat ćemo da zovemo danas Facebook da to prijavimo.